I evo nas, tu smo u studiju, žestoko. Nine i ja se ovdje zapričali na kafici, ludilo, ali nas na vezi očekuje bivša zadrugarka, Šarmen Soraja, dobroveče. Da li nas čuješ? Jo Bože, ona je super. Ja svećam nje. Pukla nam je veza, ali očekujemo svaki minut. Evo sad mi kažeš, Nina, ona je super. Da! Sad ćemo da vidimo, dugo je nisam video. Nisam znala da nju zovete, Evo, kaže mi režija da imamo trenutno preko Viber poziva. Dobroveče, Šarmen, da li se čujemo? Ja vas čujem, Joce, vi mene čujete? Odlično, nikad bolje. Ja te ovdje najavljujem, ne znam kako, da li da te predstavim kao Janjuševa bivša ili ne. Znaš koliko se to spekulisalo u Zadruzi, da li je tu bilo letnje avanture, da li nije. O tome je brujao ceo Balkan, znaš i sama kako se to sve i medijski ispratilo. Kako si prvo to da te pitam, pa ćemo dalje da nastavimo. Veoma sam dobro, hvala na pitanju. Kako ste vi? Odlično, nikad bolje. Evo, Nina i ja ovdje uživamo, imaš pozdrav od Nine. Pozdrav za Ninu. Ja, veliki pozdrav. Ja nisam ni znala koga zove, Bože, oprosti, kad ti izgovorio ime, onda sam se setila da ovaj... Ja vas ne vidim, to mi je malo čudno. Ja sam sada plava, ali ti si ostala i dalje lijepa i atraktivna. I ne znam ušto čemu se radi, zašto te gospodin zvao, sad ćemo čuti. Sad ćemo sve da čujemo. Šarmen, mene interesuje šta se kod tebe dešava, dugo te nismo videli, tače kako se zadruga završila, možda po nekim emisijama, ali manje više da kažemo, povukla se u neku medijsku ilegalu. Gde si, šta si, to me interesuje. Pa za sada sam na putovanju, ja odzvanjujem jako. Samo ti pričaj, ovdje se sve savršeno čuje. Dobro. Ja sam sad na jednom putovanju, tako da nisam u Srbiji trenutno. Što se tiče kako da me najaviš, pa nek ostaje o tome da sam ja bila avantura. Ja i Janju smo bili... Jednostavno je to bila avantura koja se pamtila, eto, odjekavalo celu sezonu, što bi se reklo. Ali ne bi volala da budem titula njegove bivše devojke. Onda ćemo to tako i da nazovemo, kako si ti rekla. Evo odmah Tamani da te pitam kako ti gledaš na ovu situaciju između njega i Aneli. Pretpostavljam da si ispratila, to nema ko u ovoj zemlji nije ispratio. Trudnoću, dve crtice, dva testa, kasnije ginekolog potvrdio da je u šestoj nedelji trudnoće. Kako to tebi, molim te, deluje? Iz svoje perspektive, znaš Janjuša, da li misliš da će on stvarno da se skrasi, da se smiri, da će to biti porodična idila? Pa, meni je iskreno ovo sve, cijela ta situacija je veoma smešna, jer generalno Janjuš nije osoba koja je to očekivala, to se videlo po njegovoj reakciji prvi put. Ja smatram da on to definitivno sve radio radi reality od prvog dana sa Aneli. Da vratimo perspektivu da u prošloj sezoni iako smo mi imali nešto, on je bio striktno, se pomeri sa ženom, mi smo se, da kažeš, pridržavali su svih toga da bude fin, kulturan, sve ka tome. I onda ove sezone dođe ka tome da se smuva kao zaljubi se, gde ja ne verujem ni 1% u te njegove ljubavi, da to sve radi realitija i čim izađe da on se toj ženi neće ni javiti ni ništa. Misliš da će to tako biti? Evo, oni su čak i planirali zajednički život, kaže, preselit će se u Beograd. On će sve da obezbedi, on će sve da plati, konačno će sad ove honorare što je za... Ne znam samo čime. Pa stani, kad je bio s tobom, kakav je bio? Da se nije žicao od tebe. Znaš da imaju one priče da je Maja Marinković tražio pare? Iskreno, nije se žicao zato što jednostavno, to su bilo dva različita društva, tu nije bilo ništa novčano u pitanju. S druge strane, ali generalno svi znamo Janjuša, kad izađe, on je non-stop na moru, ja njega ne smatram. On je dobar otac prema tom detetu, ali to je sve po zasluzi njegove bivše žene. Ja ne vidim ništa drugo da on može, mislim da njemu to šok i da on sam sa sobom ne može da iznese šta se to njemu desilo. A što mu onda Aneli toliko veruje? Ona je ubeđena da će se on promeniti i da će to napolju funkcionisati i da će to sve da bude super. Joce, ja smatram da to naravno će mu verovati zato što ja sam mu verovala mnogo što da kad smo bili unutri i pričali, znači na prijateljstvom odnosu, da će biti tu za mene, znao je kako u teškom životu sam živala, da će biti podrška, iako svi znamo da smo mi imali jako blizak prijateljski odnos tamo, smo bili jedno za drugo svih 7 meseci, on se, kako je izašao iz studija, on meni ruku nije pružio.
A kamoli da je rekao da li ti treba nešto, kako si, da li imaš gde da živiš. Jednostavno, bio je uz mene, znači kao sasvim tokom realitija. Da bi se narod oslonio govoreći jao, naš, on se brine za tu devojku, on je dobronameran. Kad je on samo napravio sprnju od mene. Znači, dok treba da se kupe poeni kod naroda i da se igra reality, tu je. Ali čim se zavesa spusti, doviđenja. Ja smatram da je tako. Nažalost, ja sam imala jako lepo mišljenje o njemu i branila sam ga svim silama, naravno, u kući, u Beloj kući. Ali kako je on izašao iz studija, jednostavno, on kao da je postao drugi čovjek. Njegovu pobeda sve znači, on je toliko sujetan, on bukvalno, meni je ovo jako smešno, zato što on, nažalost, imitira Filipa Cara toliko u svim segmentima da je to svima postaje smešno. Jel misliš da puca na pobedu? Nego šta? Pa setimo se s jednog klipa iz Prdrveta kad je rekao, ako ja ne pobedim ove sezone, neću više nikada učestvujem. Kakva je to znači, manipulacija ljudi i ucina, da on mora da pobedi? Tačno, a da ne sprdava, a meni je samo još veća sprdnja što od svih imena Aneli njemu preporučuje ime Leoni. Pod broj 1. Da li je to Leona, kao Filipova ćerka, ili moje treće ime je Leoni. A, vidiš, bravo, uopšte nisam razmišljao o tom pravcu, dobro za pažanje. Jel misliš da nešto vraćaju na tu priču koju ste imali ti i Janjuš? Ne, ja mislim, on se ni ne sjeća mog trećeg imena, budemo realni, jer on ne zna ni da izgovori moje prvo, koje ni ne zna. Nije smešno, žalostno je, ali on ne zna. Tako da on sigurno, on je ponovio da je tri put Leoni, njemu nije došlo do glave, ali meni je to bilo smešno od svih imena u Srbiji i na svetu, da se baš poklopilo da je ona rekla Leoni. Znači, da li je to tolika slučajnost i da toliko se poklapa, jer su morali dodati neko slovo da bi mogo i tu da ga kopira. Mislim, meni je to jadno, iskreno. Znači, koliko sam ga dizala u nebesima, meni je jadan. Da, zato ti pitam. Znači, posle Zadruge vi apsolutno nikakav kontakt niste imali. Nikakav. Da je pustio poruku da pita, čao, kako si, šta radiš. Nikakav. Znači, apsolutno ništa. Jesi ti možda pokušavala da stupiš u kontakt sa tvoje strane? Ne, u stvari lažem. Bili smo, slučajno smo se jedan put dodali na meč na TikToku. Dobro. I tu mi je bilo, ja kažem, čao, šta ima, da li si dobro? Gde je on tu krenuo da, naravno, to je trajalo čitavih možda 30 sekundi, da napušava, kad moram da izgovorim tako. Da, slobodno, nema veze, da. Da napušava kako mi prosimo na TikToku. Rekao, druže, šta ti radiš na ovom TikToku? Stalo mi to nije jasno, rekao, i onda ono njegov ustaje, rekao, ja ti nisam te devojka koja će ti ustajati, rekao, a hvala ti što si me pitao gde sam, šta sam, kako sam, a obećavao si kule i gradove, kao što je obećavao unutra, kad izađeš, imaćeš, znaš, naćemo ti posao da radiš negde kod mojih drugara u mom lokalu, imaš papire, ne moraš, razumeš, ići od ničega, jer znao bi da nemam gde da idem. I nikad više se nije javio. Po tome ja smatram da ono što nije čovek ispao. A kamoli sad sa ovom celom situacijom. Njega je to, nije on očekivao da će ona ostati u drugom stanju, on sad sam ne zna šta će sa sobom. Pa i meni tako djelo, ipak je to, sve se dogodilo nekako brzo, jesu oni zajedno, to sve stoji, ali ipak trudnoća je zaista velika stvar. Ne znam ni koliko njih dvoje uopšte imaju percepciju šta ni sve napolju može da očekuje. Ja smatram da on neće, da će oni svako ići na svoju stranu, nažalost, Aneli će se brinuti o tom detetu sama, kao što se njegova bivša žena brine sama o prvom detetu, i da će to tako da ispadne i da će, užasno će, mislim, on se neće promeniti, ne može čovek od 5 godina u realitiju koji vodi celu bitku samo da dobije pobedu. I njemu je najveća sujeta što Maja je uvek ispred njega. On će, to će njega pojesti, što je, Filip nije učesnik ove godine, Maja, on će da poludi. A vi ako samo vratite reakciju njegovu kakva je bila kad je on izašao pre Maje, on je poludeo. Da, možda sad ovo rogobatno zvuči, ali mnogi se boje da Aneli ne dočeka sudbinu kao što je dočekala Maja, ako se sećaš i kad je zatrudnela i kad Janjuš nije bio tu uz nju. Pa dočekat će je, ja smatram da će je dočekati.
Ako je imala, mislim, ne pametna, mislim, za njenu budućnost, jer ona ima već jedno dete, ne treba je taj, da kažeš, to jeste grozno reći, ali sa takvim, možda s takvim čovekom će biti nekako malo i lakše, jer on će, kao što svi znamo, on će sad jedno čeka da izađe, danas je sam rekao da jedno čeka da se završi, on jedno čeka vratno da zapiči za Lucinju. Da pobegne od svega, što bi se rekao. Da pobegne od svega, da se izduva, a gde je tu Aneli, gde je tu, mislim, on će uzeti svoju ćerku Krunu koju nije video 10 meseci. I ok, upoznavaće, vodit će Aneli i Krunu zajedno na Lucinj, važi. Da, čak sam i čuo priče da će Kruna da čuva Noru, da će šetati po Beogradu. Da, jeste. Svašta nešto, da će ići po tržnim centrima, da će uživati, da će to biti jedna prava porodična idila. Ma, je divno, jedva čekam da, mislim, nek ne sprda narod. Jednostavno ja ću reći da nek ne sprda narod, jer svi koji nije, ne može, ja sam uverena u to da to nije to. On menja svaki dan svoje raspoloženje, ono je bukvalno samo radi realitija i kako gleda u te kamere i kako njegove ponašanje prema toj ženi. Ni ona ništa nije bolje, da uzmemo u ruku. Našli su se. Ali on je video tu stvar za pobedu, da dobije više glasova, što nije prošle godine, na primjer, uz mene bio tako, kao zaljubio sam se vama tome, jer ja nisam imala priču. Da, nisi bila toliko jak reality igrač, da. Da, ipak Aneli nosi skoro ceo reality, slažem se. Naravno. I za kraj da te pitam, šta misliš kako će reagovati njegova supruga Ena? Mislim da će ona ostati suzdržana komentara, kao što je uvek, ona je jedna gospođetina, što bi ja rekla. Treba ti imati takvu osobu pored sebe toliko godina kroz reality i sve to, ona će ostati suzdržana, ali opet će raditi to što je najbolje za njen, za Krunu, i to je to. Ja mislim da neće ona mnogo tu da se petlja, ali šta god bude bilo po meni. Hvala ti, Šarmen, puno na uključenju. Ništa. Kad budeš bila u Srbiji, javljaj se, pa da te ovdje lepo ugostim i da onda možemo sve teme da pretresemo. Je li dogovoreno? Naravno. Pozdrav za tebe i Ninu, još jednom, ljubim vas. Hvala puno, pozdravljamo te.